Pozdrav svima, dobrodošli u novi segment na našem kanalu pod nazivom Intervju za posao. Tu ćemo povremeno da dovodimo neke zanimljive ličnosti sa kojima ću da razgovaram i da im postavljam neka šaljiva pitanja. Odlučio sam da za prvu epizodu pozovem svog omiljenog, pre svega tiktokera, mada je on aktivan i na drugim mrežama. Predstavljam vam prvog gosta na našem kanalu, a to je Miki Bojler. Kako si, Miki? Evo, nije loše, dobro. Šta se radi? Evo, brate, došao, bio na treningu, odradio što sam imao i baš sam se radovao kad ćemo ovo da organizujemo i baš su mi ljudi na Instagramu pitali kad će ovo da se desi, pošto su videli najavu. Tako da... Da, znam i meni su to ste pisali. Super. Vidi, s obzirom to da si ti sad pozvan na intervju za posao u Fabrici viceva, Dobro. postavit ću ti niz pažljivo odabranih pitanja koje će nam pomoći da te malo bolje upoznamo. A Da, naši može. članovi će kasnije u komentaru napisati da li su saglasni da te primimo u naše preduzeće ili ne. Tako da, Miki Bojler, zanimljivo ime, ajde da počnemo od toga. Zašto baš Miki Bojler? Otkud to ime? Pa eto, to je bio, ja mislim, sad ne, da te ne lažem, bio ja mislim 7. razred, u osnovi nisam sad siguran 6. ili 7. Imali smo neku grupu na Messengeru, tamo na Facebooku i sad u toj grupi nas je bilo možda 30-40 ljudi, sad nas 5-6 smo se znali uživo, ovi ostali nismo imali pojma ko su, ali bili su uglavnom iz Srbije, znaš, razumeli smo se. I sad bio je taj jedan u grupi, moj drug što ga znam uživo i mi smo se svaki dan tu dopisivali i onda sam počeo redom da daje svima, znači, neka imena, ne znam, uzeti nadimak od imena i doda nešto, na primjer, eto, kad je došao do mene, uzeo je od Miloš Miki i dodao Bojler, eto, tako da, eto, razumeš kako mi, da, i onda su počeli su tako u školi, ti koliko smo se znali, počeli su tako da me zovu i onda počeli iz drugih odeljenja da me zovu i eto, onda počeli tako svi da me zovu i ja kažem, pa što onda to da mi ne bude nadimak? Pa da, zvučno je, pazi, zvučno je, lako se pamti. Da, jeste, pa to, da. Znači ti meni kad si izašao na TikToku na feedu, brate, Miki Bojler otprilike, zapamtio sam te na kec. Da, lako se pamti, da unikatno nešto. Ok, pa i sad ovo, znači s obzirom na to da si aktivan na društvenim mrežama, da li bi radije pristao na 30 dana bez telefona ili da recimo do kraja života ne jedeš slatkiše? Pa 30 dana bez telefona, mislim. Znači voliš slatkiše, a? Pa. A šta će tvoji fanovi 30 dana bez, ako ne bude bilo telefona, a? To je već problem. To je već problem. A reci mi, jel pratiš sport? Pa, zavisi kako kad. Uglavnom najviše što pratim od sporta je kad su zimski sportovi, fudbal ovako baš nešto ni ne gledam i košarku, te aktualne sportove, ali eto, gledam to, na primjer, snooker, bilijar i eto tako ništa posebno što se tiče toga. Dobro, pa i sad ovo. Da li bi radije bio najgori igrač u najboljem timu ili najbolji igrač u lošem timu? Najbolji igrač, kako si rekao, sam ponovno? Znači, da li bi radije bio najgori igrač u najboljem timu ili najbolji igrač u lošem timu? Najbolji igrač u lošem timu. Znači, bolje da se ističeš pa makar iako je tim raspad, jel da? Pa to. Super. Vidi, ja sam vidio u tvojim snimcima da radiš razne stvari, to pratiš trendove, plesove. Da. Koji je najgluplji način na koji si se nekad povredio, tipa nevezano za TikTok? A ovo te pitam zbog osiguranja koje u Fabrici viceva nemamo, tako da znam. Najgluplji način na koji sam se povredio? Da. Misliš fizički? Mislim fizički. Aha. Pa to je bilo pre nekoliko godina, mislim da ima možda 3 godine, 4, igrao sam se nešto s mlađim bratom. Dobro. I sad bili smo kod mene u mom dvorištu u bašti i sad mi kao aj nešto kopamo tu po dvorištu i ja njemu kažem ajde sad s motikom, znači što jače udaraj da bi brže iskopao rupu. Dobro. Ja sam u tom trenutku čučnuo, kako sam čučnuo on je tako meni zveknuo sa motikom po glavi i mislim nije bilo ništa strašno, samo mi je napravio neku posekotinu, banalna stvar, ali uglavnom baš je bilo onako posekotina, počelo da krvari, a
ovi moji iz kuće odmah pomisle, znaš, ono, Fight neki odmah, bio. ma ne, nego ono da je nešto ozbiljnije što se tiče povrede, zapravo ono ništa posebno nije bilo. Ali pazi, to je posle ona dobra priča da prodaš devojkama kao napalo te 3 pitbulla i 2 rottweilera ili šta god. Da. Znaš, A dobro, a reci mi, šta je nešto što ljudi koji te prate, šta nikad ne bi pogodili vezano za tebe? Recimo ono, da li vrištiš u snu ili tako neke stvari. Znači, šta je nešto što nikad ne bi rekli da je nešto vezano za tebe? Ljudi koji te prate. Pa, sad generalno nešto, ne znam šta bi mogao da se setim. Pa eto, jedino nešto, na primjer, da sam, znam da sam dosta lenji i da sam dosta tvrdoglav. Aha. Tako da su to dve, mislim, osobine što se tiče, ali ovako sad nešto ti ne vidim baš nešto iskreno i ne znam, ne mogu da se setim. Aha, dobro. Ok, ja neću da te pitam za stručnu spremu, pošto to nama ovdje u fabrici je nebitno, ali mi reci, koji je tvoj najčudniji talenat? Najčudniji? Da. Samo malo da se setim, da, nešto, pre neku godinu sam to otkrio sa drugom, pošto moj drug, iz osnovne, on je umeo nešto s prstima da radi kao, bukvalno da ih savije skroz i da ne polomi prst. Aha. A ja sam umeo, do duše, sad ne znam baš to najbolje da uradim, ali sam umeo da palac isto tako iskrivim, da ode, znači, skroz dole. Aha. Ali to nekako da ga uradim onako brzo, da ga pokrenem. Ja to kad sam pokazivao u školi, ovi gledaju šta, da li si ti normalno, da li si ti polomio ruku. Ne verujem. Mislim, da, pa dobro, sad ne znam to da uradim, to sam pre radio, ali uglavnom kao neki talent, taj da kažem. Aha. Mislim, nije ništa specijalno, ali... Pa pazi, pitao sam za čudne talente, vidi, ja sam kao, kad sam bio mlađi, pošto uvijek sam živeo u haosu, u sobi uvijek haos i kao treba neko da mi dođe i dođe majka kao, ajde sređuj tu sobu i to, znaš, i onda sam ja imao jedan talent da recimo sve stvari nabijem u ormar i tako brzo zatvorim vrata, razumeš da se kao brzinom svetlosti. To sam ja radio, kad trebam da sredim sobu, uzmem samo i sve potrpam u ormar, tako nešto se ne vidim i tako stoji, da. Sad kad si pomenuo sobu, koja je najbeskorisnija stvar koju imaš u sobi sad trenutno? U sobi? Pa iskreno ti kažem, meni sve ovde od koristi, nemam nešto, zato što mi je mala soba, dosta je mala soba, pa iskreno i nemam sad da bi mogu da stavim nešto što mi ne treba, jer sam vidio baš sam skoro... da poručuješ stvari preko Viša. Da, dosta sam, preko 10 stvari sam naručio. Pa sam pomislio, rekao da nisi naručivao, pošto ja sam nekad, recimo, pre 2 godine naručio neki štit, onaj krstaški, znaš, kao ukrasni, pa su me odrali za dostavu i to, ali otprilike mogu samo da ga okačem na zid i to je to, znaš, Da. Na takvu sam neku stvar mislio da nisi to poručivao. Dobro, ja sve što sam kupao ovako nešto je manje, tako da, šta za metu, na primjer, najbeskorisnije što sad trenutno imam je možda pištaljka što sam kupio s Više ili tako nešto. Pa eto, vidiš. Ali to sam, na primjer, kupio, samo da proverim, to je bilo još u avgustu, da vidim samo da li će uopšte da mi dođe. Zato što sam bio dosta skeptičan sa Višom, da li je prevar, zato što dosta stvari je toliko jeftino. Ja gledam da li je normalno, da li će to uopšte da dođe, da li će toliko da košta, znaš, i ajde da uzem neku stvar koja je jeftina pa da vidim, i zapravo došla. Ok, ajmo dalje, vidi ovako, kad bi morao da jedeš jednu vrstu hrane do kraja života, koja bi to hrana bila? Krompir. Dobro, znači samo skroba, brate. A reci mi, a koliko bi neko morao da ti plati da pojedeš pauka, recimo? Pauka? Pa, mislim, to je iskreno, koliko god neko pričao, znaš sad, da će nešto da uradi za, milione, ja nisam takav, ja ne bi šta god. Eto, i što se tiče pauka, ja iskreno gadim se to da pojedem, na primjer, jedino što je moglo nešto tako da sličnih stvari da pojedem, na primjer, mogao bi raka, na primjer, da pojedem tako nešto u tom fazonu, ali baš pauko da pojedem to... A znaš zašto te pitam? Zato što ima ono neko istraživanje da prosječan čovjek tokom života pojede 100 paukova. Da, u snu. Tako je, dok spava otvorenih usta. Ja recimo redovno spavam otvorenih usta, možda sam ih do sad 15-ak. Da. Tako, zato te to pitam. Ok,
Pretpostavljam da si devojkama jako zanimljiv, ali pa i sad ovo pitanje. Pa to već ne znam. Nemoj da si skroman, ajde. Koja je najgora fora na koju si prišao devojci? Znači, znaš ono kao najgora fora. Priđeš devojci pa kažeš, jel te bolelo, šta pa kad si pala iz raja anđele, znaš one glupe fore? Ajde podeli nešto sa nama, ajde nemoj da se stidiš. Evo čekaj da se setim samo, bilo je nekih fora, ali sad sam zaboravio iskreno. Evo ja ću da počnem prvi, recimo, ja sam jednom pitao devojku koji šampon koristi, pošto je jako lepa kosa. Dobro. I sad uvek podcrvenim kad pomislim na tu scenu, eto, tako da, šta god da uradiš, uradio sam nešto gore, pretpostavljam. Pa ja sad iskreno ti kažem, ne mogu baš tačno nešto da se setim, ali znam da je bilo jednom, ono kao, ali to je stara fora, ono, da li ti je tata terorist jer izgledaš kao bomba, ili tako nešto. Jesi stvarno prišao na tu foru? Pa... Jel uspjela? Pa i nije baš. Znači koji si kralj, brate. A vidiš sad te fore koliko su glupe, možda bi negdje i prošle, brate. Znači danas ono, pa, znaš, moguće. Danas su te glupe fore u trendu, ja gledam po kanalu, mi kad pročitam neki glupi vic, ljudi više vole takve viceve nego ove standarde. Ok, a reci mi, koja ti se pesma trenutno vrti po glavi? Pa evo baš pre 2-3 dana sam počeo slušati sad jednu pesmu. Sad tačno ne mogu, sad ću ti kažem, znači samo sekundu ti kažem kako zove pesma, znači ona mi se vrti posljednjih 2-3 dana. Dobro. Strana je pesma u pitanju i starija pesma, ne znam tačno kad izašla, znači nije mi jača strana engleski, ali zove se Nuthin Buta G Thang, znači od Snoop Dogga i... Aha, Nothing but a G Thang. Je li to neka sa TikToka ili ovako? Nije, ovako. Nothing but a G-Tang, znam tu stvar, dobro. A reci mi da si zaglavljen u liftu i osuđen da jednu pesmu slušaš do kraja života, koja bi to bila pesma? Pa šta znam, eto, da kažem... Eto, dosta sam slušao i ono, ne znam da li se računa kao pesma, ali na primjer Roses, to mi je dosta ono... A možda mi malo pojasniš šta je to, ja nemam pojma. Roses, nisi čuo tu pesmu? Nisam. Ja mislim da si je čuo, ali ne znaš na koju mislim. Verovatno. Da, sigurno si čuo, dosta se vrtela na radiju suda, mislim, ovako. Gdje god da čuješ, a i po TikToku i gomilu, znači, klipa je bilo s njom, tako da, eto. Ništa, moji članovi fabrike, ja ćemo posle da izgooglamo o čemu si pričao. A reci mi da si u avionu. Dobro. I da moraš da provedeš let od 10 sati. Pored koga bi najviše volao da sediš tokom tog leta? Pa čekaj, nisam te sad razumio. Znači da si u avionu i sad moraš da letiš 10 sati, recimo kao prema Australiji ili gdje god. I sad moraš da sediš pored nekog. Pored koga bi najviše volao tih 10 sati da provedeš u avionu? A čekaj, ja biram ovako kao neko od koga bilo znam. Bilo koga, znači drže od Kim Kardashian do Ivice Dačića. Dobro, pa ništa, onda šta da kažem, eto, kažemo sa mojim ćaletom, eto. Viš, to je dobra stvar, što znači da bi poveo ćaleta negde na putovanje, a? A, da. Ok, ajme reci ovako, da napravimo malu pauzu sa pitanjima. Ja sam teo da objasnim našim članovima zašto sam odlučio da te pozovem, pored činjenice da si popularan i to. Meni su tajnim snincima jako dopalo to na koji način izlaziš na kraj sa svojim hejterima i ljudima koji ne kapiraju tvoj humor. Da. Znači, posebno mi se dopalo to što ih poslušaš i uradiš baš to što su ti napisali u komentaru, ali na vešt način, tako da oni na kraju ispadnu glupi. Da, tako. Znači, primjer radi kad ti neko napisao, ajde idi ugasi ruter i ti poslušaš, odeš ugasiš ruter i kao, ok, šta sad, brate, znaš ono. I sad ljudi znaju da budu jako zli, ali ja definitivno moram da pohvalim tvoj način na koji ti to rešavaš. To je možda meni jedan od glavnih razloga zašto sad pričam sa tobom, jer ja znam i kad sam ja počinjao svoje neke druge kanale, ljudi koji prate Fabriku viceva znaju da ja imam još nekoliko kanala i ista je priča bila, znači ljudi su jako zli i ljudi koji ništa ne pokušavaju u životu znaju samo da sede da komentarišu, razumeš? Tako je. I meni se to jako dopalo kod tebe. Dobro, imam još nekoliko pitanja za tebe, nećemo još puno da te dajemo. Reci mi, šta bi uradio da si na jedan dan nevidljiv? Nevidljiv? Pa šta znam, eto, ja iskreno što bi uradio, prvo otišao bi
u neku tamo, vrate, u banku, ono, mislim, Dobro. znaš, pričam ti, ali ono, uzo bi pare ili tako nešto, ono, otišao bi u radnju za tehniku, uzo bi, znači, komp ili tako nešto u tom fazonu. To mi se sviđa, vidiš. To bi ja nešto Ja radio. sam očekivao, znaš, ono kao neka ženska slačionica, od Bajkašice, kako je? ovo, ono, ali, ma ne, ma pazi, znaš šta, posle kad ti opljačkaš banku, brate, posle, ono, šta će ti ženska slačionica, ono, Pa da. žene dođu same, ili to? A dobro, reci mi, koje je najčudnije mesto na kom si zaspao? Najčudnije. Pa, ja mislim da je bilo, znam da je bilo negde na polju, u dvorištu, ali čini mi se da je bilo negde na travi u bašti, tako nešto. A, stvarno? Da, Dobro, koliko ti imaš godina, izvini, ja... 16 i po tako nešto. Htio sam te pitam da si počeo da piješ, ali ne smijem to da te pitam, znači tako da... Ma Ne. ne, nisam, ma ne, nego ti kažem, Ovo gleda familija, nisam, nećemo to da pitamo. ma ne, nego da kažem, ma ja ti sad ozbiljno kažem, na primjer, moji vršnjaci dosta idu po kafanama ili tako ono, Jasno. piju, a ja nisam takav, ja čak, verujem ili ne, ali čak ni ne pijem ni kad je neko slavlje, znači ništa. Poslednji put kad sam ono popio možda čašicu je bilo pre godinu i nešto i rekao sam čak neću ni tad, ono ni da, ono, znaš, razumeš šta ću ti kažem. Aha. Vidiš, to Tako je dobra stvar. Pošto sam ja malo stariji od tebe i sad to kad si rekao da si zaspao u dvorištu i meni se to isto desilo, ali iz drugih razloga. Zato sam te pitao jel piješ. Da, razumem. A skoro sam baš snimao neki vic, onako malo poučniji, ali mislim to nemoj da primenjuješ, još ima 16 godina, tako da kaže, došao lik kod doktora, znaš, i pita ga kao, doktore, ja bih da živim 100 godina. I ovaj ga pita, dobro, jel piješ? Kao, ne pijem. Pa kao, jel pušiš? Ne pušim. Pa jel se drogiraš? Kao, ne drogiram se. Jel se kockaš? Ne kockam se. Kao, pa jel juriš žene? Kao, ne jurim. Pa što ćeš onda da živiš 100 godina? Kapiraš taj trenutak? Da. Mislim, čovjek mora da ima neke poruke. Sad vi pratioci moji, znači članovi fabrike, nemojte da me slušate baš sve što kažem, ali ono, kasnije kad porastate, ono, đavolu svoje, što bi se reklo. Ok, prije sam te pitao za onu nevidljivost, taj neko slično pitanje. Kada bi mogao da ukradeš jednu stvar na svetu, znači bez posledica, šta bi ukrao? A to te pitam zbog sitnog inventara u fabrici, ako te zaposlimo. Pa da, pazi, vratno bi ukrao neki auto. Koji? Pa ono što znam, BMW neki. Ajde, budi malo maštoviti. Recimo, ja jako volim Mustang. Sad sam se setio, verovatno bi ukrao nekog Bugatti Chiron. To bre, brate, znači BMW-are su ono niža klasa za Bugattije. Ok, a reci mi, kada bi imao mašinu za putovanje kroz vreme, gde bi otišao, u koju godinu i zašto? Jel bi išao napred ili nazad? Ono što znam, pa išao bi napred sigurno. Aha, znači išao bi u budućnost negde. Da. Dobro, šta da vidiš? Šta da vidim? Pa... Eto već, šta da vidim, ni ja ne znam iskreno ti kažem. Pošto ja sam jako... Pa ono da vidim koliko je svet napredovao u tehnologiji i to, da li imamo leteće auta i to. Aha, pa dobro vidiš, eto ti si s te strane ambiciozan. Ja bih recimo volao da se vratimo u 80-te, to mi je ono životna želja otprilike. Nekako doživljavam 80-te godine kao onaj stress free, kao godine bez stresa i bez ono problema. Da, mislim, to je samo prividno. Ajde ovako još jedno pitanje za kraj, reci mi ovdje u fabrici imamo često viceve ono kada muju upeca zlatnu ribicu pa poželi 3 želje. Koje bi 3 želje ti poželeo? 3 želje, dobro, pa pazi, prva želja da budem zdrav, druga da imam pare i treća, pa šta znam, treća... Da ja imam pare, brate. Da, eto i ti da imaš pare. I ja da imam pare. I svi da imamo. Kad se već razbacuješ, super. Ništa, brate, nadam se da će želje da ti se ostvare. Ti se dopala majica koju sam ti poslao? Da, evo super je, baš sam je obukao, mislim, pazi, ja sam je sad stavio, valjda nije frka, pošto nisam
greo u mojoj sobi malo je hladnije pa sam morao preko trenerke da je obučem. Sve Tako cool, da, sve da cool. znaš, malo mi je ja u buku, vidim ja na što mi je brate hladno, daj da se obučem da vidim, tako da eto, vidi se majica, sve okej. Jasno, hvala ti na promociji, nego reci mi, da li bi sa nama za kraj podelio još neku ekskluzivu, na primjer, da nam objasniš šta se desilo s tvojim kanalom od 40.000 pratilaca, imao si skoro preko 1.000.000 lajkova, ako se ne varam, na TikToku. Da, tako i 4.000 pratilaca. Šta se tu desilo? Pa pazi ovako, u posljednje vreme, pre nego što sam dobio ban, se dešavalo to da su počeli neki klipovi koje sam izbacivao pre 3-4 meseca, počeli su, znači, TikTok da ih briše, da ih uklanja zbog kao, ne znam, prekršenih nekih njihovih pravila, i to su sve klipovi koji imaju 100, 200, 300.000 pregleda, 10.000 lajkova, 20.000, znaš, jedni od čak popularnijih mojih klipova, i to mi je onda bilo malo čudno. I uglavnom što se desilo, na dan kad sam dobio ban, obrisali su mi jedan video, a video ništa nije imao neprikladno, reagovao sam na neki drugi video, ja izašao iz TikToka, otišao sam znaš, nešto drugo da radim, otišao i posle nekoliko sati, mislim da je bilo 6 sati uveče, nebitno, ulazim na TikToka da vidim, kaže, banovan ti je akaunt zauvek, ne možeš više da pristupiš ovamo tamo, prekršio si naša pravila i kao da li želiš da se žališ, da kao pregledamo profil, i ako misliš da je greška, ja ide normalno, poslaću, ja gledam sad kako je to moguće, šta je tu problem sad. I sad ajde ja pošaljem žalbu i sad napisali mi kao čovek je pravi pogledao profil, pogledao vide i utvrdio je da kršim pravila, i ja gledam, znači kakva pravila, ne razumem. Brate, ne znam. Ti čak nisi bio ni vulgaran u svojim snimcima, nisi... Da, ništa, brisali su mi čak i klipove gde, na primjer, sedim, iza mene beo zid, znači ništa da se, znaš, ne vidi, ja obučen do grla i pričam i ništa posebno, čak nisam nikog ni vređao, i taj klip mi obrišu i stvarno ne razumem. Zbog toga, meni je malo to iskreno i glupo, jer tad nisu bila ta pravila da ti možda znaš šta smeš da snimaš, šta ne smeš da snimaš. Tako je. Razumeš, tako da... Oni još nisu definisali to dobro, ti si, ako se sećam, imao preko 800 klipova, brate, ili tako? Da, tako, 800-900, da mislim. Čoveče, to je jako puno truda uloženo u to i to je stvarno bez veze. Da, skoro godinu dana. Ništa je, baš bez veze, evo ja jedino kako mogu da ti pomoći je da pozovem naše članove Fabrike da te zaprate na svim mrežama. Hvala. Linkovi će biti u opisu ovog profila. A ti, Miki, da li želiš nešto kažeš za kraj? Ili reći sad ili ću ti za uvek? Evo imam da pozdravim nekoliko njih, znači tražili mi pozdrav, znači da pozdravim Dušana, da pozdravim Prokopija iz Francuske i Mladenovića, tako da eto, da ih pozdravim pošto mi tražili, tako da eto. Evo i direktor ih pozdravlja, tako da ništa, Miki, puno sreće u daljem radu i ja dočekam tvoje nove snimke. Prijavite se na kanal za još viceva i zapratite Fabriku viceva na Instagramu.